početci normalno uvek su najteži i ja ih se sada rado sećam, ali u vreme kada je to stvarno bilo, jako mi je bilo teško. Prva oprema uopšte nije bila adekvatna proizvodnji hrane za pse, jer ja tada nisam ni znao šta znači ekstruder. Igrom slučaja kupim mašinu za testenine i onda normalno hranjeći svoje pse, davajući prijateljima, vidim da to nema veze sa gotovom hranom. Stvarno mi je bilo teško da provalim šta je. Dve godine mi je trebalo da saznam šta je ekstruder, da dođem do osobe koja zna da mi kaže šta je ekstruder. Upustim se to, nabavimo ekstruder, krenemo sa radom, bez iskustva, bez znanja. Nemaš koga da pitaš, s kim da se posavetuješ, znači sve to bilo relativno sporo, u neadekvatnom prostoru. Interesantno mi je uvek, setim se napolju, sunce, mi radimo, hvatamo te kuglice u gajbicama od jabuke, stavljamo ih da se suši. Taj prostor gde smo mi iznajmili bio jako mali, to je bilo možda nekih 40 kvadrata. Odnosimo to kod jednog prijatelja kući, širimo šatorsko krilo, to su bile 95. 6. godina, znači ratno stanje, šatorskih krila je svaka porodica imala na gomile. Raširimo šatorsko krilo po dvorištu, raširimo onu hranu, sunce sija, ona se suši, mi trljamo ruke, super. Odjedan put oblaci, počinje kišica, mi šta ćemo, skupi, ona nosi kod njega na tavan, tu mu je bila kuća u izgradnji. Posle pola sata prođu oblaci, opet sunce, mi jednog dana smo tako, ja mislim, radili 11 ili 13 puta, više nisam ni siguran, otpala su nam leđa i ja kažem, od ovog nema leba, mi tu nešto moramo da radimo, da menjamo. Posle relativno kratkog vremena mi promenimo jednu lokaciju, s te druge lokacije odemo na treću, s treće odemo na četvrtu i posle te četvrte javi se mogućnost da radimo u Kovinu, a ta mogućnost je bila u vidu Kraljevine Holandije koja je davala neka podsticajna sredstva za preduzeće u Srbiji i Holandiji koje su pravili međusobnu saradnju. Mi smo dobili ta sredstva, napravili smo ovu fabriku i krenuli sa radom ovde početak, ja mislim, jula 2012. godine. Prva dva meseca smo radili, kapaciteti nam se nisu pomerili u odnosu na proizvodnju iz prethodnog objekta i od septembra meseca, znači mi smo počeli da hvatamo zalet i od tog septembra pa evo do sada, unazad ako se vratimo, nikad nismo imali pad u proizvodnji, znači stalno je bio rast. Stalno smo bili fokusirani kako da dobijemo kvalitet, znači možda smo tu čak bili jači i više fokusirani nego za način prodaje, za kontrolu kome se prodaje, kome se ne prodaje, ko duguje, ko ne duguje. Znači samo se jurio kvalitet sirovina, način provjeravanja tih kvaliteta sirovina. Sve to znači rezultovalo da je nama ta, da kažem, prodaja rasla iz dana u dan, ali činjenica je u početku jednostavno, to sada mi je jasno, to je takav posao da ne možete ono kupiti najbolju opremu, najbolje mašine, najbolje sirovine, najbolje recepture, dobijete najbolji proizvod, možda dobijete najlošiji proizvod na svetu, iako imate sve najbolje. Sad mi je to jasno, tada mi to nije bilo jasno i stalno sam tražio u sebi šta je to što može da bude još bolje, još bolje, još bolje. Sav taj rad, znači nama je proizveo i ove selitbe kojima sam pričao i normalno prelazak iz tog posljednjeg zakupa koji smo imali na ovu lokaciju ovde i kupovinu, da kažem, najsavremenijih mašina. Nismo se bazirali kao, da kažem, možda neki drugi da od jednog dobavljača nabavimo kompletnu opremu, jer se zna u ovom poslu za koji deo opreme ko najbolji. Mi smo se fokusirali na to da uzimamo najkvalitetniju, najbolju opremu od onih koji to rade najbolje, da bih ja mogao da budem siguran da to što radimo, da to stvarno radimo dobro. Tako smo pristupili građenju ove fabrike. Imali smo veliku pomoć od holandske firme Brandenburg i Vobru, koji su također tamo proizvodili hranu za pse i koji su nam nesebično otkrili neke cake, fazone, pomogli u stručnom savetu i to je nama sve rezultiralo da iz dana u dan postajemo sve bolje i bolje, da imamo jače, veće iskustvo. To je toliko napredu da u jednom trenutku ni ja nisam bio svestan koliko u tom poslu sam napredovao, sve dok nismo počeli da sarađujemo sa tim stranim kompanijama, da ih obilazimo, da pričamo sa njima o njihovim problemima, da prisustujemo raznim seminarima proizvođača razne opreme, gdje smo slušali druge proizvođače
pet fooda, koje probleme oni imaju i shvatujući da to oni što o tim problemima o kojima pričali smo mi to prevazišli pre možda 10 ili 15 godina. Umeđu vremenu smo imali sreće, upoznali smo jednu dobru ekipu stručnih ljudi iz naše zemlje, iz inostranstva, koji nam zaista jako mnogo znače, ulivaju sigurnost u ovo što radimo, daju tu stručnu potporu gde ja nisam dovoljno bio stručan da to mogu da podržim, tako da sada mislim da kao tim da smo zaista mnogo moćniji nego što smo prisustvom našim na tržištu ili sa paletom proizvoda. Uspeli smo da napravimo neke proizvode o kojima će se u budućnosti tek pričati. Sa izgradnjom nove fabrike bukvalno ćemo moći da radimo sve ono što najveće svetske kompanije rade, sve te proizvode, kompletnu tu tehnologiju koju oni sada posjeduju, znači imat ćemo i mi, bit ćemo osposobljeni, spremni i ne samo što ćemo imati opremu, nego tu je po meni najveća stvar što ćemo mi biti sa znanjem teorijskim i iskustveno spremni da to iznesemo i da odradimo i da dobijemo zaista taj vrhunski proizvod o kome ja maštam i da se razlikujemo bukvalno od svih drugih proizvođača, da ponudimo tržištu nešto što niko drugi ne nudi, ali ne to samo da bude kao ponuda, evo vam da vam prodam i da uzmem novac, nego ta hrana će stvarno dati rezultate koji će biti vidljivi u jako kratkom periodu, recimo od jednog dana imamo sada već proizvode koji pokazuju rezultate od jednog do 15-20 dana su golim okom, čak i za lajka vidljivi i to je neka sada vodilja koja mi daje snagu da istrajem u svemu ovom i da to zaista dignu na jedan vrhunski nivo. Drago mi je kada ovde dođu raznorazni stranci, da li su to proizvođači pet fooda, da li su to proizvođači nekih sirovina ili eventualno opreme koju nude i kada vide šta mi ovde imamo, oni kažu, se iznenade kako je to moguće tako nešto da vide u Srbiji i to mi je opet, da kažem, eto isto jedan motiv više da istrajemo u svemu ovom. Ja mogu da kažem da uopšte nije lako sad, je lako pričati ovako, ali izgurati sve to nije jednostavno.